Jana, 100% komfort. Idemo da vratimo Belmanu čizme. Ali, ekipa, idemo sa Ferrarijem. Tražite utovar. Trebate transport. Imamo rješenje za vas. Prijavite se na našu platformu i jednostavno pronađite prevoznika ili turu. Isprobajte besplatno. Posjetite cargobalkan.com. Evo nas. Da vidimo. Da vidimo. Može, ba, sve može, sve su mangeva. Polak, izbacimo iz brzine. Malo prva, druga, treća, četvrta, dobro je. Izbacimo iz brzine, pustimo sve. Ugasimo, pošto je jutro. Da vidimo. Ja. Čujte zvuk, ekipa, moram zatvrt vrat. Mora se malo jače lupiti, ali Belma nam je tu da bude kamerman, svjetla palimo. Ljudi, dobar golf, ljudi. Moramo se svezati, ekipa. Što ti svezala, još to si? Na prvom mjestu, sigurnost. Idemo u grad sa golfom. Idemo malo u grad s golfom. Kakav je ovo izlazak, ljudi, danas. Znaš ti to svi to? Šuti, bona. Mogu li ja voziti iz grada? Može, a što si? Hoću. Hoću. Šaltaš ti to, mali? Daj. Uopće nas ismet, ali nema vezi. Što će nas ubiti? Ne valja auto da stoji. Pa ja moram malo da odradi. Uh-huh. Mi njemu čini nešto. Trebali smo danas ekipa, onaj, kako se zove, snimat ćemo malo erekciju ljudi na golfa dvojku. Ali trebao sam danas naput da idem, ali nisam otišao ekipu. Prolongirano je za ponedljak, pa ćemo vidjeti u ponedljak. Šta će reći i kako će reći. Ali eto, danas je dobro došao na utakmici djetetu. Jes, danas smo bili na utakmici, naravno nisam vam snimao ništa, ali nema veze. Zato nisam snimao, zato što sam znao da ću s Belmom ići u grad, pa sam ostavio da snimamo vlog za grad. Sviraj. Ne vidi, brat Kero nije uspio vidjeti da sam to ja. Sad si se zakamuflirao, niko ne zna da si ti. Onaj, što sam vam htio reći, još ništa, kad se približimo dole gradu pa ćemo dole malo snimat, gdje je publika, pa ćemo malo okretat kameru lijevo, desno da vidimo, okrećio se ko za golfom dvojkom ili ne okreći. Svi će se za tobom okretat, sve trebe su tvoje. Možda
ide gas. Na maks. Ide gas. Vozim crnu dvojku, ja. Ide gas. Karavan Radojka. Crna dvojka, karavan Radojka. Nije Radojka, nego djevojka. Djevojka. Čuj Radojka. Radojkama. Radojke mi moje. Gledajte, ide golf, ba. Ferrari pravi, ba. Ja sam gospođetina, moram im se vrata otvoriti. Laja, konta, što ovi snimaju s golfom? Šta se blamiraju? Dobro je svoj džaba parking ekipa. Ovdje ja mislim da je pola sata. Što ti je voziti ona? Džaba. Golfajer. Sa Škodom da si došao na platu dvije marke. Ja. Gdje ćemo sad? U život. Na otoku, jel? Tu smo još jednog Ferrarija ispred nas. Da se zna da nismo jedini na cesti. Yes. Da vidite da ima još golfa dvojka. U dobrom stanju. Dobar, dobar golf ide. Da, da. Što rekao, najde koji lahja. Gdje golf koji lahja? Sad će nam Belma voziti, tu smo parkirali. Eto, tu smo parkirali, malo smo jasitirali. Sad idemo vamo da vidimo, ima li kakvi džozluka. U Alti smo bili, 600 maraka. Gucci, jel no? Gucci-eve su 830. A koje su 600? 630 su... Neke su bile, ali našao sam jedne. Plave, mangupske su za 108 maraka, ali imam previše lufta ovdje, pa ako ne nađem ništa, možda ću kupiti te, ali nebitno. Ajmo sad vamo vi da vidimo, hoćemo nešto naći i onda uživamo u vožnji s Belmom. Odam da neću izaći, samo da znaš, isto rećeš mi auto. Uzet ću ga sa proširenjem. Ne smijem ja. Jeste čuli šta priča? Ferrari je tvoj. Ne znam, ja izaći odam. Sad ćemo da vidimo kako tu Belma upravlja. Ma ne znam ja. Sa šaltačem, iako nije vozila godinu dana šaltača.
da vidimo, hoće li znati ili neće. Kako neće znati. Evo već kukala, neće znati. Ne zbog tog što ne znam sa šaltačem, nego što... Dobro, malo je sve drugačije, ovo je sad baš nije navikla na ovo. Na polako, hajde. Prva ovoj meri je bila kad... Prilazimo, limuzini. Ne toga bi znati. Ja hoćeš, hajde polako, šta se skiraš? Ne vam ja kod urika u kameru. Kako ti otvoraš ovo vrat? Čovjek, hoće odmah se parkira. Neće, pobježi. Dozvoli da ti priču vam torbu. Bismillahirrahmanirrahim. Ne znam ja ključ. Ula, kličite kvačila i kvočicu mora zvrati. Kvačila i kvočicu. Kvačila. Kud sad? Smijem li malo rikvrc? Smiješ malo rikvrc. Hajmo to. Moraš kao se dati. Upao se. Ti svjetlo. Agre. Nemoj vati iz rikvrca, što je vatiš iz rikvrca? Jel ovo sam prva? Malo, pusti kvačilo. Kad počne drhtat, pusti kočicu. Pusti kočicu. Malo samo gasa. Hajde, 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 malo nazad, malo nazad. Malo, malo, još, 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 još. Hajde slobodno, to je dobro, hajde motaj sad odmah. Motaj, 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 eto prvo, hajde, nemoj kretat. Motaj. Ovo, pa moj ne može. Motaj, bona. Hajde. Ne vidim ja, hajde, hajde, pusti, pusti. Smijem proći. Stani, hajde, hajde. Hajde, hajde, prošlo, hajde, hajde. Eto, hajde, hajde, slobodno, pusti auto, stani dedo prođe ovaj. Joj, dedo, bježi, molim. Stani da dedo prođe, bolan. Evo, stano sam. Stani da prođe, čovjek. Neću ovo. Hajde. E, pa nisu mi ni vrata tu, zatvorena ispoća. Stani. Vidi, vamo, desno, vamo, desno, idu. O, to mi je to. Ja utrvo ću se voziti, to biti jasno. Vezat se neću, ja sam se preznojila. Bjež, molim te, dedu, s tom kresu. Ide gas. Max. Belma vozi crnog golfa. Ide gas. Ljudi. Pazi, pazi, ovaj Mercedes, on će da ide, stani, bujna, ne prođeš u havariju, bala. A najko, treba... On je meni uletio, moj... A nije on letio, čovjek izlazi, ti treba da staneš. Ne mogu ja stati sad sa ovim autom, kad neko to hoće. To nek vam bude jasno, ja sad prolazim. Čekajte da se ja svežem, meni će milicija zemstiti. Milicija, milicija. Aj, gotovo je sad, hajde vozimo. Neka, sad ću ja stati. Pa stani ovdje, šta motaš lijevo, desno, stan tu, nije nikog iza tebe. Aha, ide se, ide se, nekak. Pa često ide, pa stani svež se, bolim. Ej, kakav je ovo pojma. Stvarno nije da gru, jel lijevo? Pa kuću u kuću. Da. Pa gas. Sad ga, kuda gas? Ovdje vam je ljudi, znači, upreš životom u kvačilo. Znači, ako ne upreš životom, ništa. Neće mene sad pustiti, neće me niko pustiti. Slobodno to, otvori malo prozor. Kako? Dobro je, dobro je, dobro je. Poslije pasta, izađi naprijed. Da me neko... A ja, tu izađi naprijed sad. E, tu, stani, stani tu, stani tu. Da ga pitam, oče? A neće ga, ba, stani tu, ba, nemo niko ništa pitat, samo stani tu. E, sad idi poslije njega, hajde. Hajde, hajde, vozi. Jedan mi čovjek. A vozi, bala. Kako ne da? Vidiš da da? Šaltaj, puno što je ovo? Stani malo dok izađemo da. Ovo je razval čovjek, auto majka. Neće, neće, treba da se malo motor ukrije.
to znači nešto. Nešto. Trebala sam skinuti ovu jaknu, vruće mi je mnogo. Već zaboravao. A dobro, kad si ti položila vozila? 2003. Če je 2003. ekipa? Ljudi moji, to je tad bio volan, on je išao ovako Ali sada, isparkiravanje je bilo, znači... Na nivou. Na nivou. Na nivou. Na nivou. Da nije bilo Amera, izašla bi... Ajde, ubaci. Izašla bi... Za... Ne u Rikvert. O, bolo. Ne u Rikvert, prvo. Čekaj, ja sam upravo u strani. Ide ga. Sad ćete vidjeti. Boga mi, ja moram utreću. Eno mi svira policija, mene. 100% je. Sad ovdje kod tasta se prebaci. Pa nemoj tako, ba, pa nije... Imalo nis... sam Amere žmigavić, šta je? Jo, ekipa. Ekipa, ubići nas ljudi. Ekipa, nadam se da ste uživali u još jednom vlogu i videu s golfom, sa našim Ferrarijem. Znači, like, share, subscribe i vidimo se mi u drugom videu. Do tada ugodan ostatak ovog predivnog dana u Sarajevu. I... Ne vidim da treba izme. Ćao! I.